Nazovimo to sudbinom. Verovat ćemo u to. Gospod Bog zna bolje. Mi nemamo nikakav izbor. Prihvatit ćemo to. Čim se zove nam ozbiljnije? Čim? Hiç başka türlüsünü hayal etmedin mi baba? Anca hayal edebiliriz oğlum. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya. O kadar malı mülkü serveti torun torbası yiyici vallahi. Ako sada ne možeš da je voliš, nikada nećeš ni moći. Zato pokušaj da je voliš. Poštovani gledalci, dobro jutro, odnosno dobar dan, dobro jutro Srbijo. Ne znam kada ću se navići da bi posle 11 časova negde bred bio da vam poželim dobar dan. Ali u svakom slučaju mi nastavljamo dalje naš jutarnji program. Ovi poslednji sat našeg programa rezervisan je kako za mentalno, tako i za fizičko zdravlje. Govorimo o svemu onome što bi trebalo da nam pomogne, možda da postanemo i bolji ljudi. U svakom slučaju, u narednim minutima, naša gošća gospođa Sašanka Mirković ispred humanitarne organizacije Dečije srce. Dobro jutro i dobrodošli. Jutro ili dobar dan. Dobar dan. E sad, Sašanka, ja uopšte ne bih razgovarala o nekim stručnim stvarima, već bih nekako podsjetila naše gledalce da ste vi iza sebe imate jednu životnu školu. I u koju bi mi svi nekako trebali da se upišemo na ovaj ili onaj način i možda neka bude neka vrsta večernje škole. Ali kroz ove razgovore od vas se mnogo toga može čuti i naučiti, što je u svakom slučaju nama važno ako se već bavimo bilo kakvom vrstom obrazovnog programa. Pa tako i ovoga puta govorimo o vašoj nekoj vanzemaljskoj moći da pronađete u sebi snage da zaista brinete o onim ljudima kojima je to najpotrebnije. A mi kao neko koja to ima prostor da i mogućnost da vama da medijski prostor, to radimo sa velikim zadovoljstvom, pogotovo sad kad mi kažete da je počela još jedna životna škola ovoga puta na Zlatiboru kao i nekoliko ranijih godina. Tako je. Pa ja ću pre svega da vam se stvarno onako iz sveg srca zahvalim za prostor koji zaista dajete i koji toliko, da kažem, onako, čini mi se kad bi samo ljudi čuli preko vaše televizije za nas, mislim da bi bilo dovoljno. Tako da vam beskrajno hvala na tome. Znači svakako, humanitarna organizacija Dečije srce, 22 godine koliko postoji, toliko ima programe škole života i evo i jutros nam je jedna grupa otišla na Zlatibor. To je znači sedmodnevni program i program je osamostaljivanja. 26 dece je otišlo sa mojim kolegama, tako i vaspitačima, radnim instruktorima i eto, znači sledećeg petka ih očekujemo da se vrate onako puni nekog, da kažem, elana i nekih novih stvari koji su naučili, koji svakako nauče. Programi jesu koncipirani tako da u 7 dana, 24 časa ih učite zapravo onim životnim stvarima koje su nama potrebne u svakodnevnom funkcionisanju. Od ustajanja, od one jutarnje toalete, higijene, pripremanja i sređivanja prostora do pripreme obroka, do šetnje, sportskih aktivnosti, radionica i svega zapravo onoga što je negde podrazumeva našu svakodnevnicu. Cilj je zapravo da mlade osobe sa smetnjama u razvoju koje učestvuju na tim programima, uglavnom su to znači i deca i mlade osobe iz porodica, kad se vrate u svoje porodice, da zapravo i oni nekako, da kažem, doprinesu svojim članovima domaćinstva, da shvatimo koliko i oni neke stvari mogu i daleko od toga da njihovi roditelji tome svakako ne uče, ali ovde u nekim, samo da kažem, malo improvizovanim uslovima, onako sa grupom neko vršnjačko učenje zaista da baš pun efekat. Kako i ne bi kada se nalazite u tako divnoj atmosferi okruženi ljudima koji su vama bliski i sa kojima već i sarađujete, imate neke zajedničke ideje, neke teme za razgovor. Međutim, 22 godine učenja o ljubavi i o empatiji. Upravo oni pojmovi o kojima izbegavamo da govorimo zato što su na istorijskom minimumu. Da li je upravo škola života neko učenje o ljubavi i o tome koliko je zaista važno da brinemo jedni o drugima i da imamo poverenje jedni o drugima? Videli smo da zajednica u kojoj nema poverenja ne može da funkcionira. O tako. Da, ovi programi i generalno sve ono čime se bavimo sve ove godine upravo nas vraća tome, a to je suštinska stvar da zaista jedni bez drugih ne možemo. Znači, ne samo zato što su oni osobe sa smetnjama u razvoju, pa je sad naša pomoć njima potrebna, ali definitivno ni mi bez njih ne možemo. I to je ono što godinama pričam, da ta vrsta energije i tog učenja životno koje oni vama
omoguće, pa to je neverovatno. Pomeranje sopstvenih granica, kad vi imate u grupi, znači 4 do 5, 6 osoba o kojima vi sada treba da brinete 24 časa, 7 dana, da negde svoje potrebe stavite u drugi plan, da bi dali prednost nekome kome je pomoć potrebna, to je sjajna stvar i trenutak kada radite na sebi, kada jednostavno učite da se, u krajnjem slučaju ja kad sam davno, pre nekih 18 godina kada sam otišla na prvu školu života, tada sam shvatila koliko u stvari shvatite šta su vaše moći. Kako vi možete da se organizujete u nekom u trenutku kada ste zaista potrebni drugima, pa da vidite, da postavljate prioritete, da učite neke svoje svakodnevne životne stvari koje možda negde niste ni znali da li ih da li umete da ih uradite. Tako da kažem, ali pre svega ljubav, pre svega ta vrsta odricanja. Mislim, ne bi to ni nazvalo odricanje. Čini mi se da se ničeg ne odričem jer mnogo dobijam kroz sve ove godine. Ali definitivno taj trenutak brige o drugome, ali gde osetite zaista da je to prava stvar, da je korisna, da ste potrebni, da vam se uzvraća, i to su one stvari koje, kažem, kroz sve aktivnosti, da li kroz školu života, da li kroz radno angažovanje i u zvucima srca, kroz uslugu lični pratilac deteta, kroz sve ono, kažem, negde što i različite aktivnosti koje radimo, jednostavno uvek se vraćamo na to isto suštinsko, a to je davanje, ali vam se i mnogo, mnogo vraća. Da li ste vi možda živi primjer toga da ukoliko pomožemo osobama sa bilo kakvom vrstom autizma, smetnjima u razvoju, prosto nekim vidom, možda i neke samo zakasnele reakcije, koliko u stvari oni mnogo više pomažu nama? Ja sam toga tek skoro postala svesna kada smo shvatili da upravo i ova škola života njima omogućava da negde pronađu sebe, da se izoluju od onih nekih svakodnevnih dešavanja, obaveza i razmišljanja i da pronađu, da vide koja je to u stvari jutarnja rutina koja njima najviše odgovara. Koliko smo mi u stvari zaboravili da negde pronađemo sebe? Ne, sve je striktno u 4, u 5, u 6, u 7. Upravo to. I onda ovo su trenuci gde jednostavno i ovu sjajnu stvar ste rekli da oni pronađu sebe, da čini mi se od siline osjećaja da im treba pomoć, da oni nešto ne mogu sami. Često ih i prezaštićujemo, pa onda radimo stvari neke umjesto njih, organizujemo i mi onako kako ja mislim da je najbolje, a onda je ovo trenutak kada ih možete pustiti u kontrolisanim uslovima da se oni organizuju, da vidite šta su neki i njihovi prioriteti, šta su ključne potrebe, šta im ide bolje, šta je nešto možda što je slabija strana, šta su njihovi talenti, i tu se, da kažem, sjajno iskristališu upravo te stvari, a da ne pričam tu o fenomenalnim druženjima, o toj, da kažem, razmeni energije mladih ljudi, ljudi koji pođu da brinu o njima. Tu imamo i dosta naših divnih volontera i, kažem, to su stvarno ljudi koji su zaista, onako, da kažem, uopšte volonterizam kao nešto što negujemo toliko godina i toliko davanja svog, ajde da kažem, pođete od vremena, pođete od nekog svog komfora. I to, ja kažem, to je za toliki, jedan, da kažem, za svaku pohvalu i ogroman naklon. I onda shvatite ta razmena energije koliko doprinese, da jednostavno čini mi se da stvarno u ovom, da kažem, nekom svetu našem, zaista u tom trenutku zablista jedna svetla tačka onog dobrog što definitivno postoji. Upravo ljudima koji učestvuju zajedno sa vama, nekako ste vi samo uvek predstavnik svega o čemu pričamo. Ovde postoji, naravno, ogroman broj ljudi koji je iza cijele ove moje priče stoji i kojima sam, da kažem, beskreno zahvalna, jer naravno ono što moramo da znamo da definitivno jedan čovjek ne može ništa sam, tako da ono, zaista verujemo, tako je, zaista verujem u tim, verujem zaista u tim ljudi koji sve ovo radi, to su stvarno sjajni ljudi. A kako se sad ova druga grupa koja tek čeka svoj odlazak osjeća kada zna da su ovi već otišli? Pa dobro, dobro. Imamo čak situacije gde naši zaposleni iz Zvuka srce i oni idu i onda se smenjuju, pa se tu vodi računa ko kada radi, kako onda oni sad to organizuju. Pa ovaj jedan, onda oni pričaju među sobom kako je bilo, jer imamo jednu pauzu od 5 dana između. Jedna grupa se vraća 21. druga odlazi 28. jula. E onda tu su mnogo zanimljive njihovi komentari, njihove priče, doživlja i svega. Ono što tradicionalno također sve ove godine na svakoj školi života na kraju dobiju diplome. Diplomu za nešto što je negde bilo najupečatljivije, što je njih negde obeležilo za taj period. Koliko je to značajno, koliko je taj tek moment, pa to je neverovatno. Onda, zašto si dobio diplomu? Pritom godinama i oni ponavljaju te aktivnosti, ali je uvek isti žar, ista želja, ono iščekivanje u čemu sam bio najbolji. Da, ali tu zaista ima raznih kategorija. Možda i neke, mislim, evo sad opet ću malo ličnog nečeg uneti, slobodno možete i vi to da uradite. Mi smo bili na jednom ekskurziji sa osnovnom školom i sad naravno prvi razred i osnovne škole, svako dobio diplomu za nešto. I sad uglavnom su to one stvari iz kojih smo se najviše istakli, pa bih volila da mi kažete koje su to stvari koje njih najviše zanimaju i kojima nekako najviše teže. Ja sam taj put dobila diplomu za najveći broj prosutih pudinga, pošto sam se uvek gurala da ja budem ta koja će
ostalima da razdali puding, volila sam da vodim računa o svemu, da svako ima to. I na kraju je sav taj puding ispao po onoj... Pa dobro. Kako se to zove? Ja ću vam reći da onda u tom kontekstu... A mi je diploma u stvari najdraža. Moja diploma je bila za najpričalicu i verovatno to valjda tako obeleži. Dobro, a zato sam danas valjda tu gde jesam iz želje da promovišem pričam kod njih. To su jako često za najdrugara, za najvrednijeg. Želja u stvari da se isteknu u onome što negde i mi u stvari priželjkujemo. A to je da se stvarno nekom nađete pri ruci. Oni imaju tu potrebu. Mi imamo stalno taj osjećaj da se mi nameštamo nekako da se mi njima nađemo pri ruci. Međutim, potpuno zanemarimo onaj moment koliko oni imaju potrebu da pomognu drugima. I onda su tu, kažem, najčešće diplome za najdruga, za najhrabrijeg, za najvrednijeg. I to su negde, da kažem, onako neka obeležija koja njih krase. Aj, divna stvar u svakom slučaju. I možda ta diploma jeste nešto što je simbolično, ali je to uspomena za ceo život. Pored svih onih sećanja koje će rositi sa tih kampova, verujem da, da li u stvari ima i neka bitka za mesto, ili ima neka mogućnost da ode dva puta, molim vas da im i to ne, naravno, tako. Naravno, idu i onda kad imaju više diploma, onda nam roditelji kaže, drže kući uramljena na zidu. Ja onako, sjajno, to je ono, to je njihova diploma, tako. Da. E sad, tako. Moram da vas pitam kako Subotica? Radi, fino, sem Subotice, ono što, da kažem, je u planu nadalje da se ozbiljno širi. Možda još jedna lokacija u Beogradu da dobijemo zvuke srca. Lokaciju možda preko mosta? Tako, nešto pored vode. Dobro, divno. To, zatim Pančevo, Niš, tako da to su sad Novi Sad možda i tako. To su sad sve onako u pregovorima, je onako da kažem, samo otkrivam gradove gde pokušavamo prosto da bezbedimo uslove da se zvuci srce. Hvala, evo, koliko zaista možemo da pomognemo da se ta mreža humanosti proširi kroz cijelu Srbiju, ja ću biti najzadovoljnija. Uvde bude najčešće ono od čega krenete da biste tako nešto organizovali, to je prostor i ljudi koji bi to s druge strane, jer i Suboticu, koliko god smo mi ovde u Beogradu, uvek morate imati ljude u tom gradu, tamo imamo divno udruženje roditelja dece sa autizmom, gde jednostavno preuzmu veći broj aktivnosti naravno na sebe i da kažem ono što mi ovde radimo u Beogradu. Tako da kažem, negde uvek treba da nekako se unađu ti neki prostori koji nisu, da kažem, koji nikom ne bi smetali da ih mi koristimo, ajde da tako kažem, a da budu opet nekako lokacijski dobri, da bi se da bi zaista imalo efekat, pa normalno, naravno, tako da. Je, tako da nadam se da hoćemo. Razgovarali o tome, imali ste neke kurseve u samom lokalu u Čumorskoj na Vračaru, zvuci srca, pa je bila zaista simpatična situacija. Kada je bio neki kurs, učili su kako da crtaju kafu. Da. Ja sam, to su prosto scene koje nikoga ne mogu da ostave ravnodušnim. Sad meni kad biste dali da nešto tako uradim, opet bi prosula kao i ovaj puding, naravno. Tako da, koliko je u stvari, koliko bi mi zaista njima trebali u neku ruku možda da odamo jedno priznanje kada je reč o strpljenju. Oni su toliko strpljivi da nešto nauče, da je to nešto što ja zaista nigde drugde nisam videla. Uglavnom se mi nerviramo kada nešto nam ne ide, pa onda odustajemo od toga. I onda u stvari pokazujemo koliko nam do toga možda i nije stalo. Razlika između, čini mi se, nas i njih je upravo u tome što oni uživaju u procesu, a mi trčimo ka cilju. I jednostavno obuzeti smo onim da postignemo to nešto i dok to ne postignete, vi jednostavno ne uživate u onome što pomaže da stvorite tako nešto. Ako njih to ide lagano, a kad stignem, dokle stignem, ali jednostavno uživa u trenutku sadašnjem i to je, kažem, bukvalno naše jurnjeva ka cilju, njihove uživanje u procesu i mislim da je tu suštinska razlika i mnogo bi bilo bolje da mi funkcionišemo u makar u tom segmentu, da kažem, kao oni. To je baš onako jedna stvarno dobra škola životna kad je naučite. Ali možda bi bila dobra škola, šta mislite koliko bi to bilo možda pametno da uradimo da sljedeće ugostovanje organizujemo tako što će oni nama postavljati pitanja. Da u stvari shvatimo to bi bilo mnogo zanimljivo. To bi bilo mnogo zanimljivo i verujte da nekad nas iznenade šta je njihov doživljaj svega i šta vas pitaju, čak i neke stvari o kojima mi nekako ne razmišljamo, oni ih i takako vide. Tako da ima tu, kažem, sjajnih stvari koje... Sad nam je, recimo, u toku nam je fotokonkurs, udruženje iz Užica, to je, ja se izvinjam, iz Čajetine, Krug je organizovalo fotokonkurs u kome su, znači, fotografije su uradile isključivo osobe sa smetnjem u razvoju. Postoje dve kategorije, priroda i ljudi, i naš Filip je učestvovao u tome, on je fotografisao i sad trenutak kad je on fotografisao, dali smo mu i fotoaparat profesionalni sve i učili ga sad kako, te neke smernice gde da, kako da stane i tako dalje. Međutim, ono, recimo, fenomenalnu stvar koju je pokazao, ja sam rekla kolegi koji mu davao fotoaparat, i rekao, molim te, samo moraš povesti računa da mu staviš oko vrata, ono, da slučajno ne padne fotoaparat. Kad se sve završilo, kaže, naravno, on prvo što je meni rekao,
sad ćemo, kaže, prvo da stavimo oko vrata. On je krenuo od toga, u stvari, ja ono koji iz moje bojazne, a Filip koji je to uradio prvo, tako da nam je učena, stvarno, kaže, on ima postupnost, mi smo ti koji preskočimo korak od brzine da fotografišem, ne obezbedim uslove, bezbroj stvari ne uradim, a on to jasno kaže, sada ćemo prvo da stavimo, kaže, oko vrata. Super, rekao, dobro. Hvala vam najlepše na današnjem gostovanju, radujem se svakom sledećem i volila bih da zaista ispunimo ovo što smo se sada negde i dogovorile, ali evo čim se prva ekipa vrati, dakle negde 21. 21. se vraćaju sledeći petak. Sa svim jasno, onda smatrate da je to dogovoreno. Hvala vam što ste bili sa nama ovoga jutra. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama ovoga jutra. Hvala vam na pažnji, hvala vam na poverenju. Vidimo se i sutra od 6:00 pa sve do 11:00 ja ću biti sa vama u jutarnjem programu televizije Happy. Vi dalje ostanite uz naš kanal, a ja vam želim prijatelj ostatnog dana.